šta se tu vidi. Ne, to će biti da je ova prema špini što idu cijevi, te tanke gore od sata. Kad pipneš ovako cijev, kolika je otprilike ta cijev? Pol tola. To je to, da. Onda je to satova možda što vodi. Ovo je sve mokro, da, to je sve vlažno. Ove cijevi su mi ovdje, mi se čine suhe. Da nije ovaj ventil, a nije, ne. Probao sam da. Ili da nije od vertikale tu nešto. Ne znam, evo dok ne razbijem. Baš tako. Mogu samo